Dobroveče, gledate Agape. Naša večerašnja gošća je sa 14 godina bez znanja roditelja sela u voz, upisala se u prestižnu Karlovačku gimnaziju, pronašla sebi stan i sutradan došla na časove. To smatra svojim možda i najvećim uspehom, iako je završila dva fakulteta, svetsku književnost i režiju. Usavršavala se na Sorboni i Minnesota. Bila je prva žena direktor drame i upravnica Narodnog pozorišta u Beogradu. Uradila je skoro 100 predstava i za njih dobila između ostalog 3 Sterijine nagrade za dramu, dramatizaciju i režiju. Napisala više od 20 knjiga i za njih dobila brojna priznanja, izdvojimo samo Andrićevu i Ćopićevu nagradu. Bila je profesorka glume, režije i dramaturgije. Inicirala osnivanje 2 pozorišna festivala. Predsjednica je Srpskog PEN-a. Bila je jedan od osnivača Demokratske stranke i ambasadorka u Norveškoj i Danskoj. Ona je Vida Ognjenović i želimo joj dobroveče. Dobroveče, hvala vam. Dobrodošli u Agape, Vido. Pored ovako impresivne biografije, zašto se vi vraćate praktično u detinjstvo, u tu vašu 14. godinu, kada ste samostalno upisali gimnaziju i to ističete kao možda jedan od vaših najvećih uspeha u životu? Zato što mi se to čini da je to bila neka hrabrost i jeste u suštini. I da je to bila ona hrabrost koja se graniči sa uračunljivošću koju ja veoma cenim. Ja to smatram za hrabrost. Ne proračunatu hrabrost. E, sad ću da budem hrabar, nego sad ću da uradim nešto pa šta bude. A da li je to neka vaša osobina koja vas prati zapravo čitavog života? Da ste u tim trenucima kada je biti ili ne biti povlačili hrabre poteze. E pa, tako je. Ja mislim da da. Vidim da se držite vašeg načela da ćete davati kratke, kako vi kažete, volite u intervjuima jednorečenične odgovore. A ako se raspričate, onda to činite u samoodbrani. Zašto tako mislite? To je tačno. Pa znate šta, ja se bavim književnošću i pozorištem i u jednom i u jednoj i u drugoj oblasti reč je najvažnija. I mi smo skloni pričanju, pričanju, prepričavanju, ispričavanju, popravljanju rečima. Mi se rečima bavimo u suštini. Tako da mislim, ako me pustite da pričam, a ja sam i digresivan pisac, malo pre sam vam rekla, ja volim digresije, stanem na jednoj reči da bih je objasnila, pa napravim jedan looping okolo, naokolo. Tako da, i pa da bih to sprečila u vašim emisijama, to nije baš dozvoljeno, odnosno nije preporučivo. Tako da sam onda rekla da ću davati kratke odgovore. Evo vidite sad kako sam davala kratak odgovor od 5 minuta. Samo se vi raspričajte jer milina vas je slušati. Evo da se vratimo u to vaše detinjstvo. Rođeni ste u jednom mestu pored Nikšića. Međutim, veoma rano, već sa 3,5 godine, odlazite od roditelja sa bakom Gostinjom i 2 ujaka, selite se u Vrbas. Sami za sebe kažete da ste bili veoma nestašno dete i da ste pravili velike probleme. Kakve ste to probleme pravili kao devojčica? Pa razne. Ja sam htjela da se vratim, da budem sa svojom braćom i sestrama. Sad sam tu bila jedino dete sa odraslima. Moji ujaci nisu imali dece. Moja baka je bila starija žena. I oni su se prema meni ponašali kao prema igrački. Ja sam to doživljavala kao maltretman i gnjavažu i nisam dozvoljavala da se sa mnom oni igraju, nego da se ponašaju kako treba, a da se ja igram sa decom, sa mojim vršnjacima, kojih nije bilo baš u blizini, pa sam morala da idem pola ulice dok ne nađem decu da se malo poigram i sa njima budem. Oni mi nisu baš dozvoljavali da odlazim od kuće tako malena i kako da kažem, nestašna u suštini, neposlušna. A ja sam to stalno činila, imali smo te sukobe i svađe. Ja sam svako malo pakovala se da se vratim mojim roditeljima. I rekla sam, sad vam samo pretim, ali jednog dana ću stvarno da odem i vidjet ćete. Ja znam da se vozim vozom, ja sam stalno govorila, ja znam da vozim voz. Međutim,
U međuvremenu su se oni setili da mene upišu u školu i to pre vremena. Ja sam sa 5 godina, ja sam 14. augusta napunila 5 godina, a 1. septembra počela u školu. I onda sam, to je bio za mene fin izlaz iz te okruženja odraslih s kojima sam imala dosta sukoba. I škola mi se jako dopadala, pre svega zbog mnoštva vršnjaka s kojima sam se igrala, zbog učitelja koji su mi bili zanimljivi, zbog hora, horske sekcije, zbog igranja... Recitatorske... Jeste, recitatorske, posle... Literarne... To kasnije literarne, u početku još ne. Pa čak i glumačka? I glumačka, da bome, i svakovrsne novotarije za mene. Tako da mislim da se moje detinjstvo pravo počinje sa prvim razredom osnovne škole, odnosno sa 5 godina i 2-3 meseca. Da, ali jedna ekskurzija u Sremske Karlovce vas je opčinila tim gradom i tu se zapravo, je li tako, rodila ideja da upišete gimnaziju. Prvo je bila jedna ekskurzija u Suboticu. To je bila moja prva ekskurzija u životu. Tada sam išla u 3. razred osnovne škole. Da ne kažem da su me na stanicu ispratile baba i ujna i da su mi sve one zadatke zadavali, da ne gledam kroz prozor, da ne pijem vode posle trčanja, da pazim, da se držim samo za učiteljicu, da tamo ima tramvaj. Ja sam jedva čekala, vidim šta je to tramvaj. Konačno sam videla, to je ulični voz. I to sam sve dobro zapamtila i išli smo na Palići. I onda su mi oba dve zapretile da mi ne pada na pamet da uđem u vodu, jer to je da ću se odmah utopiti, jer ja nisam znala da plivam. I tako, ta ekskurzija je onako moj izlazak u svet, ozbiljan. I ja sam shvatila da ima jako mnogo sveta izvan Vrbasa i izvan moje ulice. A ova ekskurzija o kojoj pričate, to je nakon moje male mature. To je naša maturska ekskurzija nakon 8. razreda osmogodišnje. I došli smo u Sremske Karlovce, prekrasan gradić na Dunavu. Išli smo prvo na Dunav da vidimo izbliza reku, pa smo onda otišli u muzej, pa onda u gimnaziju, pa zatim na Stražilo, na grob Branka Radičevića. Ja sam apsolutno bila fascinirana svim tim. Imala sam utisak da koračam kroz neki Dickensov roman i da srećem na ulici ljude iz romana. Apsolutno iz literature, ne iz običnog života. A naročito mi je taj grad, ta gimnazija sa kupolom, taj park sa skulpturama, taj divan trg sa česmom sa 4 lava. I ja sam tada odlučila, ja ću ići ovde u gimnaziju ili nigde. I to sam saopštila mojim ujacima i na njihov užas, mislim. Prvo, zašto bih išla u Karlovce i zašto bih tamo učila gimnaziju kad u Vrbasu ima gimnazija isto tako odlična i čuvena i tako. Nisu imali dovoljno argumenta za mene, a ni ja za njih. I ja sam svejedno se spakovala i jednog jutra u 5 sati sela sama potpuno na voz i došla u Sremske Karlovce, našla stan i, kao što kažete, sutradan došla na čas. Upisala se, znači tog dana sam se upisala, zatim našla stan i sutradan došla na čas. A te pare koje sam imala, ja sam imala svoju ušteđevinu koju sam skupila tog leta, dajući časove iz nemačkog jezika, verovali ili ne. Sa 14 godina. Sa 14 godina, dobro, ja sam učila 4 godine. Od 5. razreda osmogodišnje do 8. nemački kod jedne profesorke koja se zvala Karleuša, evo kao Jelena Karleuša. I stvarno ona nas je odlično učila i meni su jezici interesovali koji danas i dosta sam brzo i lako učila jezik i onda me učiteljica uvek izvodila, nastavnica, profesorica uvek izvodila da malo joj pomažem, kao da popravljam izgovor i tako, što moje važnosti nije bilo kraja, naravno.
i mojim pretenzijama. A u Vrbasu je tada osnovana škola za neka škola unutrašnjih poslova, recimo, ili štaliko, za po milicionere. I ona je bila prepuna tada, pošto to je bio novi kadar i tako. Bilo je, mislim, na stotine đaka je bilo. I oni su morali da uče jedan strani jezik i to nemački. I ja sam imala možda jedno 5-6 đaka. Rampalija, znate, ovih i onda ja sam... Oni su... Ali slušaju malu vidu. Molim? Ali slušaju malu vidu. Slušaju malu vidu i ja im na dlanu napišem da se kaže ver bis, wo bis, wo will you go, wohin you gain. Kud idete? I tako nešto. Znam da je bilo nekih pitanja koje milicioneri postavljaju. Tako je, fraze. Ja sam im na obe ruke napisala i oni su samo odgovarali i gledali i svi položili. I lepo mi davali pare. Ali rekli ste da ste vašim roditeljima zahvalni najviše što vas ničemu nisu uslovljavali. Nisu zapravo projektovali vašu budućnost i da ste taj koncept slobode nekako primili od njih. Da li je i to možda bila jedna od onih tegića na vagi da se odvažite i da sami donesete odluku da krenete sa 14 godina? Jeste, to je tačno. Naši roditelji, moji roditelji bili su zaista roditelji ljubavi. Oni su nas voleli, pokušavali da nas izdržavaju koliko god su mogli. Učili nas radu, učili nas ljubavi, učili nas da budemo... Vredni, marljivi kao pčele. Kako se to, tako je. Moj otac je bio pčelar. I drugo, tata se to govorilo da budemo pošteni, da ništa ružno ne radimo nikome i da se trudimo da sve što radimo bude časno i pošteno, kako se to tada formulisalo. Ali nisu nam davali nikakve uslove. Ako to ne bude, onda ovo neće biti. Takvih uslova nije bilo. Oni su u nas imali puno poverenja. Da. Ali, jel možete da nam ispričate tu anegdotu, pošto je vaš otac bio pčelar i bio je opčinjen tom zajednicom i kako uopšte pčele funkcionišu, da vam je stalno govorio da treba i ljudi i mi da učimo od pčela kako se zapravo živi, ali vaša prva lekcija je bila veoma bolna. Jeste, tačno je. Moj otac je bio pasionirani pčelar i znalac pčelinjeg društva i pčelinjeg života i proizvodnje meda. Moja braća su to od njega nasledila i moj brat i danas se time bavi, odnosno bavi se u slobodnom vremenu. I ja sam, kad sam došla, ja sam prvi put se vratila da vidim svoje roditelje i svoju braću i sestre kad su oni bili odrasli. Ja napustila sam ih kad su bili mali. I imala sam 14 godina. I ništa nisam znala o svemu tome. To mi je sve bilo novo i naročito pčele. Ja sam jurila u pčelinjak i jucala okolo da vidim kako one uleću, gde je matica i htjela sam sve to da proučim. I naravno, pčele su me ispecale toliko da su mi se zatvorile oči, da nisam mogla govorim. Ja nisam odmah razumela da su to one, nego neke muve i tako. I nešto sam se branila, ali se odbranila nisam. Ja sam rekla da to stvarno nema smisla, da mi nije moj otac rekao da ne treba da idem u pčelinjak tako, nego polako i kako treba i tako. A on je rekao to samo, pošto si ušla dokona, ušla si onako da se tu prošetaš, da si ušla nešto da radiš, a pčele znaju ko radi. Sa kojom namerom dolazi. Da, sada. Ko dolazi da radi nešto, a ko dolazi tu da bude dokon, da se malo tu prošeta. E, sudra, u pčelinjak nemoj ulaziti ako nemaš nekog posla. Da. Bili ste otvorenog uha da slušate roditeljske savete, ali također širom otvorenih očiju ste ulazili u svet knjiga. Još kao mala ste čitali zapravo baki knjige i narodne pesme i lako ih pamtili.
Ali barem kako sam ja pročitao, nekako ta ljubav se najviše razbuktala upravo u gimnaziji, jer ste 4 godine bili đak bibliotekar. I ta zanesenost je bila tolika da nisu vam dani bili dovoljni da provodite u toj biblioteci, već se često dešavalo i da u toj istoj biblioteci i prespavate. Tako je, to je tačno. Koja su vas tu osjećanja i emocije preplavile da toliko zavolite biblioteku i knjigu? Pa kao što smo više puta ponovili, ljudi iz moje generacije, mi nismo imali mnogo ovih današnjih izleta u svet, kao što su televizija, filmovi, pozorišta i tako dalje, pa sve do pametnog telefona i kompjutera. Nego smo imali radio kao jedno čudo svetsko i imali smo jednom nedeljno bioskop u Vrbasu, jednom se nedeljno menjao film i imali smo knjige. I mi smo sve ovo što mi danas, što deca, a i mi odrasli, danas radimo na kompjuteru, tražimo na kompjuteru, pretražujemo, čitamo, proveravamo i tako dalje. Sve to radili u bibliotekama i u knjigama. I biblioteka u Vrbasu, gradska biblioteka, ili ima dečje odeljenje. Dečje odeljenje je bilo vrlo malo i ispunjeno sa 10 knjiga, 20, pa malo više, recimo, ajde do neke, i bilo i 50, ali to je to. I onda je jedna odlična bibliotekarka, sećam se njenog imena, zvala se gospođa Nevenka Popin, ona me puštala u odeljenje za odrasle. Bez obzira što... I ona je rekla da ako me neko pita, da kažem da uzimam knjige za moju baku ili za moju bujnu ili za nekoga iz kuće. I tako je bilo. Ja sam onda u 6. razredu 8. godišnje i u 7. i u 8. pročitala veći deo te vrbaske biblioteke knjiga koje nisam baš sasvim razumela. Kao što je recimo Rat i mir. Ja sam Rat i mir pročitala u 8. razredu 8. godišnje, gde su bile stranice na francuskom koje ja nisam razumela jer nisam znala francuski. I razne druge knjige koje sam možda razumela šta znači reč koja, ali nisam razumela ceo tekst jer je to bilo prerano. Kad sam došla u gimnaziju u Sremske Karlovce, prvo što je bilo je jednog ponedeljka. Ponedeljkom je radila biblioteka, to je profesorica srpskog jezika i književnosti izdavala knjige i svakog ponedeljka smo mogli da uzmemo knjigu i sljedećeg ponedeljka da je vratimo. I ja sam išla i došla sam u biblioteku koja je za mene bila kao neko pravo otkriće. Ja nikad nisam videla toliko knjiga na jednom mestu i toliko različitih knjiga. Ja sam mogla da izađem i ja sam stajala tamo. Nisam ni znala koju ću knjigu jer odjedno mi se činilo da bih sve te knjige htela. A i da bih svaki dan došla po jednu knjigu, a ne da dođem tek u ponedeljak, mislim, onda ću uzeti jednu jako debelu da bih imala šta da čitam do ponedeljka. I to se dopalo profesorici. To je bila profesorica Teodora Petrović, inače književna istoričarka, poznata, koja je napisala nekoliko knjiga. Proučavala je Branka, Vuka, Dositeja, proučavala je naš 19. vek, kulturu 19. veka i bila iz toga vrhunski majstor, ima nekoliko knjiga, bila inače članica Matice Srpske i tako. To se njoj dopalo i onda mi je ona dozvolila da dolazim i češće. Dala mi je ključ od biblioteke, ali da nikom ne kažem. I onda kad dođe mjesec maj, početak juna, ja sam nekoliko puta noćila u biblioteci. Ali izdvajate da ste najviše bili fascinirani knjigama Sartra i pogotovo Kamija. Na koji način su oni uticali na vaše formiranje vizije sveta i života? Dakle, mi smo otkrili Sartra i Kamija u gimnaziji. Oni su bili uveliko u modi. Onda roman Toka svesti, onda Natali Sarot, recimo, tek prevedena. Sve te knjige koje su dolazile iz Beograda i o njima se pisalo i o Kamiju se pisalo.
na sve strane i taj stranac je bio kao neka vrsta emblematske knjige, tako reći. I ko nije pročitao Stranca u gimnaziji, nešto mu je falilo po našem mišljenju. I na taj način, na mene je to sve uticalo kao nešto potpuno novo, nešto što do tada nismo... Tu literaturu ja nisam poznavala. Ja sam poznavala iz svog čitalačkog iskustva ruski 19. vek, ruski roman 19. i početka 20. veka, narodne pesme, Zmaja, malo Lazu Kostića, malo manje nego Zmaja i neke druge pisce koji su bili i za decu i za odrasle na neki način. I naročito sam jako voljela i mi smo i njega otkrili, Ćopića, Branka Ćopića. Ali odjednom su sad došli ti pisci, došao je Kami sa nekom čudnom prozom, nekom otuđenju, što mi nismo znali. Mi nismo znali reč otuđenje, još nije to još bilo taj alijenacija će doći kasnije kad odmaknemo u gimnaziji. To je već treći, četvrti razred, onda smo mi već raspravljali na višem nivou. I na mene je to uticalo kao neka mogućnost da po mom tadašnjem shvatanju pišeš abstraktno, da ne moraš da opišeš čašu, da ne moraš... Fotografski, da. Da ne pišeš fotografski, da ja sam govorila da ne pišeš reportaže. E, da. Nego kao da pišeš da nekako upotrebljavaš maštu i tako. I Kami i Sartre i taj francuski roman, mogu da kažem tako, za nas je bila neka književna azbuka moderne književnosti. Tu je bila srž te moderne književnosti. A onda je došla američka drama. Američka drama, ta sam je došla u Beograd. Kad su se prikazivali američki komadi, to je bilo Beogradsko dramsko. Tu su Olivera i Rade Marković bili zvezde. I to je sad nova faza. Iako upisujete svetsku književnost, već posle dve godine paralelno upisujete i režiju. Za pozorište kažete da je ono jedna vrsta magije ili pomenuli ste Zmaja, volite da koristite njegov termin snohvatica. Da, tačno. On je imao zbirku pesama, zvale su se snohvatice. Da. Kako ste vi ušli u taj magični svet? Mi smo iz Karlovaca dolazili 2-3 puta mesečno u pozorište u Beograd. I redovno. I ja sam znala repertoar pozorišni i kad sam došla u Beograd znala sam šta se gde prikazuje i gde se prikazuje, šta se prikazuje na Crvenom krstu, šta u Jugoslovenskom dramskom, šta u Narodnom. Atelje 212 tek je bio osnovan, odnosno kad sam došla na akademiju, počela da idem u atelje. A pre toga smo išli na predstave redovno i to ne na premijere, jer to je bilo za nas preskupo, nego smo imali studentske karte nekada, pa smo neke predstave gledali po više puta. A na svetsko je pozorište nešto jako bilo važno i tu smo stalno raspravljali o tim. Dakle, Jovan Putnik, čuveni reditelj, napravio bio proces, pa smo mi išli da gledamo Kafkin proces u Narodnom. Pa smo danima razgovarali o tome da li je predstava dovoljno kafkijanska ili nije, da šta je to. I počela je ta neka, što bi se danas reklo, žvaka o pozorištu, ta neki stalni, neka napetost i neki stalni agon u vezi sa događanjem u pozorištu i pozorišni život smo počeli da pratimo veoma intenzivno. I svi su govorili, bilo je nekoliko njih koji su hteli da se upišu na režiju i odbijeni su. I govorilo se da je nemoguće to da se neće da primaju. Primaju od 200 prime petoro
ili ne znam, najviše 10, od 5 do 10, pa onda ne nađu ni 10 u tih 200. Pa stalno je taka neka priča da je to bio neki bauk. A za vas izazov? Pa ne, ja kažem, hajde da probam, šta je to tako strašno. Tim pre što sam ja u Karlovcima već režirala razne priče, razne male naše događaje u našoj ovoj svečanoj sali u gimnaziji. Mi smo prikazivali Nikoletinu Bursača, a bila je i dramska sekcija koju je vodila profesorica istorije. Ja sam u njoj manje učestvovala u toj, jer to nije naš razred, nego jedan drugi razred radio, četvrti B, a mi smo bili četvrti A, ali smo mi kao četvrti A i naša literarna družina koje sam ja bila na čelu, prikazivali neke priče koje sam ja dramatizovala i tako. Tako da sam ja smatrala da ja već imam pozorično iskustvo i da ne vidim razloga da se toliko plašim. Pa dobro, bio jedan vladar Anđelović koji se najviše plašio i unosio neki strah u naše redove. I ja sam jednom rekla, Vlado, ja idem na prijemni, baš da vidim kako je, šta ideš, nećeš biti primljena, pa nek ne budem primljena, ali sam bila na prijemnu. Međutim, ja budem primljena i ostanem na fakultetu i nikad se naravno nisam pokajala. Imala sam odličnu klasu, odlične kolege, Iša Radivojević, Svetozara Pajić, da samo neke pomenem, Jovan Jovanović, Svetlana Milić, tada još Bajić, Gordana Đelajlija. Baš jedna zanimljiva i dobra i raznovrsna klasa. I mi smo lepo studirali, išli u pozorište, svađali se. Mislim, svađali se oko predstava. Jedni su volili jedni, druge. A recimo, naša klasa je možda 20 puta videla predstavu Talac. Brendan Bijen, to je u Jugoslovenskom dramskom, režija Miroslav Belović, svi njihovi prvaci igrali. I mi smo znali na pamet, ja sam znala na pamet. I kad su slavili, ne znam koliko, 50 godina ili koliko, ili više, 60 godina Jugoslovenskog dramskog, onda je Branka Petrić i ja smo pevala sve pesme iz Talca, pošto ona igrala u Talcu i znala je pesme, a ja sam ga gledala 20 puta. Pa smo tako znali. I naravno, kad smo diplomirali, teško je bilo doći do režije, naravno do zaposlenja. O zaposlenju niko od nas nije ni sanjao. Ali nekako smo se snalazili tamo vamo. Ja sam onda otišla u Pariz, pa onda iz Pariza u Ameriku, pa tek sam se vratila 72. sa tih stranstvovanja i onda je tek počelo pravo traženje posla. Kada pominjete to da ste vodili rasprave i debate da li je neka predstava uspela ili ne, evo jednog vašeg citata. Reditelj je odgovoran za zlovoljno dremanje u gledalištu, svetla upaljenih telefona, za sporadičan i mlak aplauz i za bekstvo najboljih prijatelja sa koktela posle predstave. Tako je. Zašto ste tako strogi prema jadnim rediteljima? Pa nismo. Evo, ja sam jadni reditelj. Nisam, nego ne može glumac biti, jer glumac je vođen. Reditelj ga vodi da igra tako i tako i popravlja ga. Nemoj tako i tako i ne da mu. Naravno, nije da mu ne da, nego ne slaže se sa nekim njegovim rešenjima i tako. I glumac nije odgovoran. Od njega je to reditelj, od njega su to tražili pisac i reditelj. On je izvršno veće toga. I on onda ne može biti odgovoran za to što se ne dopada publici to. On se inače dopada u drugim predstavama i on je inače slavan i poznat i zvezda je. To znači samo da redite ga nije dobro vodio kroz tu šumu. Veliki ste protivnik šablona, nečega što je ustaljeno, nešto što je već viđeno i tako dalje. Međutim, evo samo kratko jedan antrfile. Sećam se razgovora Jagoda Bujić, čuvena umetnica jugoslovenska, je rekla da je budući zaljubljenica bila u istoriji umetnosti, takođe je htela da bude uvek nova, sveža, ali je gledajući u istoriju, pa ne znam,
od rimskog doba. Videla je da tu ima nekih novih rešenja nego o čemu ona mašta. Pa je onda Grčka. Pa kaže, kad sam došla do Etruraca, ja sam sklopila, kaže, tu istoriju umetnosti jer sam shvatila da je sve što idem dalje svežije i novije nego što ja mogu danas da smislim. Kako u današnje vreme zapravo pronaći nešto novo? Da, pa vrlo teško. Kratak je odgovor. A jedna je stvar, hoću samo dve stvari da kažem, da nešto što je šablonsko ne znači da je staro i da je klasično i da je nasleđeno iz stare Grčke i da je to šablon. Nego samo znači da mi jedno svoje rešenje ponavljamo više puta i napravimo ga šablonom. Jer najlakše je već, i to se i glumcima dešava, nešto što prođe jedan put dobro kod publike, neko rešenje koje oni patentiraju, onda ga provlače kroz sve uloge. Naravno, tu su reditelji da im to brane, ali to je linija najmanjeg otpora u umetnosti uopšte, a u našem poslu pogotovo. Što se tiče traganja za novim, to je, kako da kažem, to je polazište. To je polazište svakog umetničkog koraka, svakog umetničkog poduhvata. Ali kad kažemo novo, ne mislimo da nikad niko nije to pokušavao, nego mislimo da nije već u tom obliku koga mi u toj formi i zamisli, nije se pojavljivalo pre nas. Odnosno, nije u našem delu pre, nismo ga vrteli više puta. I zato mislim da je Jagoda u stvari postala klasik. Ona je tragala za novim i tragujući za novim došla do najveće novosti, a to je klasična Grčka. To je najveća ta sveta jednostavnost izrađena, doterana tako da je apsolut. Da, imate jako lepo, gotovo uzvišeno mišljenje o glumcima. Ističete da su zapravo oni pozorište. Ali eto, ne samo da sarađujete kao reditelj sa njima, već ste imali svoje klase koje ste učili glumi. I za njih kažete da od početka, kažete, kod glumca pokušavam da mu otkrijem sve njegove mogućnosti i da izbegnu ustaljene šablone. Na koji način zapravo otvarate oči glumcima da uvide njihov puni potencijal i mogućnosti? Na razne načine. Pedagogija glume nema program. Ne kažemo to i to, nego na razne načine i to je gotovo individualno sa svakim studentom drugačije. Opšti pogled na glumu i na umetnost predstavljanja. To važi za sve. A onda od glumca do glumca da otvorimo njegove mogućnosti koje mi uočavamo, a on možda ih nije svestan, pa mu pomažemo da dođe do te samosvesti glumačke, da vidi šta je zapravo njegov materijal i šta je njegova linija koju treba da povlači. Međutim, mi se tu sukobljavamo, u stvari sukobljavamo sa nečim što se smatra inače glumačkim talentom, a to je imitacija, oponašanje. I glumci, naročito mladi glumci, su skloni da oponašaju starije uspešne glumce. Nesvesno. To rade nesvesno, jer to onda... Kao uzori, da. To kao uzor, ali pošto mu se to dopada, pre svega to je iz ljubavi, to oponašanje je iz ljubavi, iz poverenja u taj... Poštovanja, da. Da bome, iz poverenja u taj način. I kao dostignuće on ga oponaša, ne bi li dostigao taj način. Na pedagogu, na nama je da mu skrenemo pažnju, da glumcu, mladom glumcu skrenemo pažnju da je on neponovljiv jedan i neponovljiv nov i da nađe svoj izraz i svoj način i da njime gazi svoju stazu i da njome gazi, a da uživa u svojim kolegama glumcima. Koliko je neophodno da jedan reditelj ili jedan pedagog, profesor, zapravo pre toga prošao tom istom stazom samospoznaje
Šta je za vas samospoznaja i šta za vas znači upoznati samog sebe? Kako je izgledao vaš put samospoznaje? Da, da, težak put i ne umem da ga formulišem tako dobro da bi zanimao i vas i vaše gledalce. Težak put samospoznaje, mnogo gubitništva, puno vraćanja na isto, puno trenutaka kad mislite o odustajanju, o kompletnom odustajanju od te staze. Drugo, odbrana od, da kažem, neopravdane ili zlonamerne kritike također je vrsta samospoznaje. Jer kad pročitate neku lošu kritiku o svom delu ili i o sebi, o samom kao umetniku i tako, onda vi počinjete da gubite tu samosvest, da kažete pa ovo ništa ne valja, pa šta je ovo. Pa počinjete da mislite o sebi na način da se posmatrate u stvari sa neke distance. Pa onda dok razmišljate, dok uopšte počinjete da analizirate i svoj rad i svoje postupke i svoje misli i svoje koncepte, shvatite da ne znači, to je samo jedno od mišljenja tog kritičara, ne znači da, a vaše je drugačije. Prema tome, to su dva drugačija mišljenja, dva drugačija pogleda na svet. Tako da gubitak samopouzdanja to znači kapitulacija. To je kapitulacija pred svojom energijom, pred svojom ostalom opredeljenjem, pred svojom naobrazbom, mogućnostima i tako. I onda se opet malo podignete pa krenete. Da li su zato neophodne stvaraocima nagrade? Vi ste ih se zaista nadobijali u životu kako za vaš rad u pozorištu, tako za vaš literarni rad, pa se desi da čak i zanemite kada vam, ne znam, Ljubomir Simović kaže da ste dobili Andrićevu nagradu. Istina je to. Da vam kažem, pa ovo je trenutak da dopunim malo vaše pitanje. Vi ste me pre pitanja rekli da sam dobila 3 Sterine nagrade. Da. Ja sam 3 Sterine nagrade dobila samo za tekst, a dobila sam ukupno 6 nagrada. Dobila sam nagradu za režiju, 2 nagrade za ukupnu predstavu. Ukupno 6 nagrada, već ne znam zašta sve. Slab sam u računu, izvinite. Sve u najboljem redu, nego kažem da jesu nagrade dobra stvar. I nagrađivanje je inače plemenit način komunikacije. I ono je staro koliko i umetnost i drugo, ono je jedna vrsta umetnosti također. Nagraditi, to znači priznati, razumeti jedno umetničko delo. Tako da žiriranje nije što i polje preći, što bi rekli Rusi. Da. To je ozbiljan posao. Ali Milisav Savić za vas je rekao da ste u našu prozu uleteli kao meteor i odmah se svrstali u klasike. Kako ste uspeli da pomirite pozorište i književnost za praktično vaše drame pišete kao da su za čitanje? Da. Ja u suštini mislim da se pozorište i književnost toliko prepliću da prosto jedno drugo prizivaju. Te dve umetnosti jedno drugo prizivaju. I ne vidim da može pozorište bez literature, da se stvara ni iz čega. I ostalom, Kiš je govorio stalno da se ni literatura ne može stvarati ni iz čega, da nije mašta dovoljna. Da mašta mora biti povezana sa životom i sa stvarnošću i sa činjenicama. Tako da mislim da je literatura prosto činjenica za pozorište. I pozorište se hrani literaturom, baš kao i životom, baš kao što se i literatura hrani i životom i sama sobom i već čim god. Tako da nema dve srodnije grane
nego što su književnost i pozorište. Za vaše pisanje crpite inspiraciju u našoj istoriji, ali ne pišete ovako uopšteno globalno o narodu, već zapravo kao da želite da izaberete neke istaknute pojedince, talentovane, maštovite, darovite, ali opet kao nekom lupom tražite u njihovim biografijama i njihovu tragičnost. Da. Zašto vam je taj fokus interesantniji nego ovaj globalniji? Da kažem da moji uzori književni i živi i one koje sam samo čitala, čije sam dela samo čitala, su mi pomogli da naučim da književnost ne može biti stvorena da bude ili samo zabavna ili samo razbibriga ili ne možemo da pišemo da bi se neko uspavao, da bi čitao, da bi se uspavao ili da bi čitao u vozu ili da bi čitao na plaži dok se odmara i tako dalje. Da je literatura ozbiljno razmatranje sveta, da je razmatranje ljudi, da je razmatranje čoveka, jel te? I da je neka vrsta analize, da je jedna vrsta približavanja činjenicama. I da bih napisala neku knjigu, meni je potrebno da se toliko približim materijalu do te mere da ga proučim pre toga, da istražim mogućnosti kako da se to, da on bude iskazan rečima, a da bude ubedljiv, da tog svog književnog junaka napravim tako da nema osobine koju nisam opisala i koja nije uklopljena u to što on u drami, u romanu, u pripovesti ili u eseju radi. Ali ipak umete da analizirate i naš narod i ističete da su dve glavne mane površnost i narcisoidnost. Kako ste došli do tog zaključka? Ne znam kako sam došla, verovatno iskustvom, i književnim iskustvom i drugim iskustvom, životnim. Da, narcisoidnost je, priznat ćete i sami, vrlo česta osobina kod nas. I narcisoidnost, i govori se, i sve se to malo sručuje na glave umetnika. Kažu da su umetnici narcisoidni, kao novinari su manje narcisoidni ili recimo kelneri su manje narcisoidni. Ili tako. Ne, narcisoidnost je jedna česta osobina kod našeg naroda. Ja mislim to dolazi od tuda što su iz usmene književnosti. Usmena književnost je dugo pisana o istaknutim ljudima koji su sjajni, veliki, nepogrešivi, nepobedivi, tri srca junačka, bacaju koplje na toliku daljinu i pogode u tačku i tako dalje. Prema tome onda ljudi misle da tako treba odnegovati to kod sebe samopouznanje i to bi bio obrazac da postanem junak, da budem junaka. Da bi to bio bez dela, moram biti veliki narcis da sebi poverujem da sam tako sjajan. Rekli smo da ste kao inspiraciju imali neke istaknute pojedince iz naše istorije. Jedna od njih je i Milica Stojadinović Srpkinja. Prvo ste dobili njenu nagradu, pa verovatno vas je i to podstaklo da istražite njenu biografiju i da napišete dramu. I zaista jedna izvanredna žena, veoma darovita, u kojoj čak zagledan bio i vladika Njegoš, zaista je delovalo sumnjivo, ali izgleda da je istinita anegdota, šta više napisao je i stih, je li tako? Ja poeta, ona poeta, da nijesam Kaluđer, eto kneginje Crnoj Gori. Međutim, vi ste i tu pronašli njenu ličnu dramu, njen sukob sa samom sobom, a možemo li reći i strah pred očigledno velikim talentom koji je imala u sebi? Da, da.
Da, mislim, ona jeste tragična ličnost u suštini. Naša prva književnica. Naša prva prava književnica. Bilo je neka Eustahija Arsić, ne neka, nego Eustahija Arsić pre nje, koja je napisala neke udžbenike ili tako jednu, dve male, neka dva knjižuljka koja nisu ničemu služile. To nije bila literatura, ali svejedno kao to se smatralo da je ona prva spisateljica. A Monahinja Efimija je prva pesnikinja. Dobro, prva pesnikinja jedne poruke izvezene na svilen pokrov za dar manastiru. U svakom slučaju, Milica Stojadinović Srpkinja jeste prva naša književnica, prva naša poetesa, koja je u suštini počela kao pesnikinja. Onda je napisala jedan dnevnik iz Fruške gore, trudeći se da malo piše i prozu, kao da malo opisuje život oko sebe, što su joj savjetovali neki dobronamerne kolege, pesnici, pisci, među njima Georg Frankl, čuveni pisac i muzičar iz Beča. On je rekao, opisuj život. Pa je onda ona opisivala dane svoje u Fruškoj gori, kako provodi dan krajnje nacifrano i podignuto da bude literatura. Ona je smatrala da literatura mora biti malo odignuta od života, maštom i osjećanjima i tako dalje. I kao prva književnica i kao prva poetesa objavljivala je svoje stihove i u časopisima i objavila je i tri knjige za života. Za života, to znači za 30 godina objavila je tri male zbirke pesama. Ali stvar je u tome što su se njome svi ponosili kao imamo prvu književnicu, ali niko je nije čitao. Niti je uzimao ozbiljno u suštini. To je bilo dobro da imamo jednu ženu pisca, ali pravi pesnici su Branko Radičević, Đura Jakšić, Jovan Jovanović Zmaj, Laza Kostića, Milica Stojadinović Srpkinja je žena pisac. To znači i jedna neobična pojava. I ona je se smatrala važnom ličnošću u našoj literaturi, sve do onda dok nije Skerlić napisao da to su u stvari početnički stihovi, da ona je napravila dobar izlet u literaturu, dobar korak, da i žene mogu da pišu i da je otvorila vrata svojim koleginicama budućim, ali da sama nije imala taj dar i da njene pesme budu uzor. Njen je čin bio uzor, a ne njena dela. Međutim, ja mislim da je bio prestrog u suštini. Ona nije bila podržana kao pisac. Ona je bila podržana kao lepa, mlada žena, poetesa, ukras u reveru. Broš, da. Karanfil u reveru. Broš. A ne kao jedna stvarateljka, kao osoba koja stvara, kao jedna osoba stvarno koja ima šta da kaže. I niko joj nije pružio ruku da je malo, osim tog Frankla, on je, i ja sam ga uzela i u dramu kao ličnost da malo porazgovara s njom. I, naravno, izmislila sam ceo razgovor jer ga nije nigde on zapisan. Ona je eto, doživjela, kako sam ja rekla u drami, da se prema njoj ponašaju kao da je dete pijanista. Da nije važno šta piše i kako, da nije važno šta svira, kako svira, da li pravilno ili ne, nego da ima 6 godina i da već prebira po klaviru. Tako ni ona. Nije važno šta piše ni kako piše, nego da je mlada žena, mlada, lepa žena koja je poetesa. Da, evo, pomenuli smo taj pojam strah. Pa vi o strahu govorite da je to ponižavajuće osjećanje i ne treba mu dati maha. Da. Vi ovako delujete kao neustrašiva osoba, ali ipak da vas pitam, da li ste se oslobodili tog straha od mraka
koga ste u detinjstvu rasterivali glasnim govorom. Tako je. Nisam se oslobodila. Ima strahova, ne smijem da ih otkrivam kao svoje slabosti, ali imam nekoliko strahova koji su izgleda neizlečivima, koliko sam se trudila da ih rasteram. Jedno je od mraka, a drugo je od buba švaba. I paukova. Uopšte, mislim, insekti, ali specijalno ti. Tako da, mislim, izgleda tome se ne može ništa. Da se vratimo opet kao književnica, kao intelektualka. Bavite se i karakterologijom našeg naroda. Uviđate šta je dobro, šta je loše. Ali na jedan slikovit način zapravo predstavljate kakava je danas vizija uspeha u Srbiji. Kažete, kod nas se dobar život meri prejedanjem do pacemakera, širinom bazena u kojima se brčkaju gole starlete i cenom pevača koji besomočno zavijaju. Kada smo, po vašem mišljenju, upali u zamku da ovako izgleda naš životni ideal? Pa kad je kapitalizam postao naš, dostizanje kapitalizma postao naš ideal i kad je novac postao osnovno sredstvo života. Nije ništa drugo potrebno. Ako imate novac, sve ćete postići. Kad je bolji život postalo političko obećanje, predizborno najvažnije obećanje i zakletva da ćemo bolje živjeti posle toga donosi glasove. A niko ne kaže da treba da živimo daleko moralnije, sa manje korupcije, sa manje krađe, sa manje falš diploma, mislim kupljenih diploma, sa manje univerziteta koji nemaju, fakulteta koji nemaju, nisu potvrđeni od ovoga ministarstva, nemaju agreman, mislim, nemaju dokumenta, nisu dokumentovana. Ispostavilo se da je jedan takav univerzitet potpuno izdao nevažeće. Trebalo bi da su te nevažeće diplome koje su izdavane 30 godina, mislim, i tako dalje. E vidite, kad se taj zja potvori šta sve podrazumeva bolji život, šta bi sve trebalo iskoreniti do boljeg života, onda se vidi da je bolji život tek fraza. Da. Stalno govorite o toj potrebi da budemo originalni, a sa druge strane kažete da upravo to novo vreme serijski proizvodi odlivke, kako vi kažete. A original je obezvređen u startu, ovo je jedan vaš citat. Vredno se meri količinom odlivaka, biti autentičan, dosledan i svoj, to su već uveliko relikti starih poetika. Gigabajt puta vreme, bez ikakve interpunkcije koja bi značila obzir, to je formula. Brzina je Bog, obzir je bogohulno usporavanje. A sve je počelo formulom masa puta ubrzanje. Da, masa puta ubrzanje, to je... Znate, Einsteinova formula, teorija relativiteta. Dakle, masa, dakle, ogromne kuće, vidite zamkovi ovi koji se dižu, vidite ove posede silne, pa onda šta sve poseduju naši posednici raznih dobara. To su tržni centri, čudesa, fakulteti u ostalom i ovo ono. Sve to, ali to sve treba da bude brzo, jer život je prekratak za toliko obilje. Prema tome, masa puta ubrzanje, ubrzava se. I ja mislim da je ovo vreme obilja također falsifikovano, jer je to obilje je falsifikat. Ništa od toga nema vrednosti. To je sve od plastične mase i od iverice. Nema više drveta, nema prirodnog materijala, nema rada, nema rada koji je u to uložen kako treba. Ne, više rad je podcenjen kod nas jer on ne postiže onu brzinu koju postižu mašine i koje inače nemaju kontrolu kvaliteta. One imaju brzinu proizvoda i traka da se ne zaustavlja.
manuelni rad kod nas se više ne može ni zamisliti. To se toliko podcenjuje da mi nemamo više zanatliju, nemamo čoveka koji recimo popravlja cipele, jer više niko ne popravlja cipele. To nije moderno. Ja se sećam pre, to je bilo pre možda 30 godina ili možda i više, kad su napravili jedan kratki film o jedan dan Margaret Thatcher. I jednog dana ona ide sa dve velike korpe i kaže, i velike neke korpe ili kese i pune cipela. I ona kaže, odlazim kod majstora koji popravlja cipele. Dakle, Margaret Thatcher popravlja cipele. Kod nas je to više nezanimljivo, to ko popravlja cipele, niko. A mi nemamo, mi smo ovu zemlju lišili stočnog fonda i to što imamo ne koristimo kako treba. Izvinjavam se što držim predavanje i stvari koje nisu, daleko su od moje struke, ali ja sam potrošač, pa imam prava da govorim šta sve nema. Mi ne cenimo recimo kravlje mleko dovoljno, pa je proizvođač u Vojvodini, sećam se, to je bilo pre godinu dana, izlio na ulicu, na put 300 litara mleka jer ga ne plaćaju dovoljno. A za uzvrat mi, a umjesto toga mi uvozimo mleko u prahu iz Poljske i to je nama bolje mleko nego ovo prirodno. Zato su naša deca rahitična, ali šta tome možemo? Da taj rahitis mi lečimo besomučnim vežbanjem u džimovima koji su sada isto u modi veoma. Drugim rečima, naš radnik je ostao bez posla jer smo mehanizovali sve. Sećate se u 19. veku kad su seljaci išli i razbijali plugove. To je ludistički pokret. Tako je. Razbijali plugove. Ja sad se čudim ovim radnicima što ne izađu jedan put na ulicu i ne kažu ma sklonite se više sa ovim upostima, sklonite se za ovim istim poljoprivrednim proizvođačima. Oni dođu s traktorima tu pred vladu, provedu jedno popodne, znaju da ih tamo čeka posao, nemaju nikad u stvari. Oni im obećaju bolji život, da će im otkupiti pšenicu. Pšenica se otkupljuje u julu, dovozi se i stavlja se u te gde se čuva, a plaća se u januaru sljedeće godine, sad za tih 6 mjeseci. Nek se snađe proizvođač. Mislim da se te stvari kod nas previđaju, da je politika brbljanje, da nema nikakvog, kako treba, sistema, radnog sistema i nema razvijanje radnih navika od zabavišta do zaposlenja. Evo, veoma smo blizu kraja emisija. Hteo bih nešto da kažemo i o savremenim medijima, zapravo o javnosti. Vi ste rekli da je javnost ta gargantua koja je nezasita zato što je vazda razljepljene čeljusti koje su spremne da riknu ono ham, koje po pravilu zapravo gutaju kvalitet i na površinu izbacuju uglavnom neke besmislene stvari, budalaštine i beznačajnosti. Tako je. Zašto mislite da je do toga došlo i imali tome leka? Pa tome bi moglo biti leka kad bi urednici napravili jedno zasedanje javno od jedno desetak dana pa proverili šta se dešava. Kad ste posljednji put videli jednog akademika, recimo stručnjaka za izgradnju puteva, da priča o putevima? O tome inače priča neki političar opšte prakse koji je jednog dana ministar poljoprivrede, drugog dana ministar kulture, trećeg prava, sve ista ličnost. Dakle, stručnost da se vrati na pozornicu i naročito da se vrati u radni odnos, stručnost, da stručnjak govori o svojoj struci, da stručnjak daje mišljenje i procenjuje, a ne političar, i da nije stranka ta koja određuje šta će se praviti, nego su to valjda neki stručna tela koja određuju kako će se i šta raditi. A drugo, javnost je naša
politizovana, odnosno ona je komercijalizovana s jedne strane, a s druge strane koruptivna. Ona je vlasništvo stranke. I kad kažem vlasništvo, mislim, ne mislim da oni uzimaju pare od nje, ali mislim jeste, ona je za potrebe stranke. Ona apsolutno radi za stranku, za stranku na vlasti, naša javnost. A naša javnost ne iznosi, naša javnost, naša medijska javnost nije polje činjenica, nego polje posredovanih činjenica koje treba reći, a one koje ne treba reći mi ne čujemo. A drugo, nekada je bila glad, vekovi su prošli u gladi za znanjem i u gladi za istraživanjem. I u gladi od Kopernikusa pa do danas nauka istražuje, traži, osvaja neka znanja o stvarnosti, o životu, o ljudima. Naše vreme je vreme osvajanja zabave. Nama je iz nekog razloga stalno dosadno i ta se dosada mora razbijati na svaki način. Mediji su ophrvani zabavljanjem. Divno. Dali ste mi sada izvanredan šlagvort za završnu reč. Zapravo ja ću pročitati jedan citat. To je deo vašeg govora na otvaranju festivala Budva grad teatar, koja je meni zvučala kao jedan krik ka normalnosti, a Boga mi jedan revolucionarni krik koji poziva druge da se probude i da se stavi brana ovakvom ponašanju koje ste opisali na sljedeći način. Ako mi dozvolite, pročitaću i onda jedan vaš komentar za kraj. Ovaj nadaleko čuveni festival opstao je najviše zahvaljujući vama, poštovana publiko. Pa ne dajte nas onda agresivnoj zabavi koja u bekstvu od sopstvenog bića guši misao i ideje, tražeći samo zaborav u zaglušujućoj snazi razglasa. Ne dajte nas onima koji ne znaju razliku između skupocenog originala i pomodno skupog odlivka. Ne dajte nas onima koji smatraju da je moć novca bezgranična, ako dobro paziš da te ne uhvate. Ne dajte nas bukačima čija buka i bes potiču onda što ne razlikuju kafu od kokaina. Ne dajte nas onima kojima je sve dosadno, a ne vide da su pre svega dosadni sami sebi. Ostanite uz nas da istrajavamo u uverenju da je umetnost moćna, jer počiva na slobodnom istraživanju sveta i otvoreno priziva mir i sporazumevanje. Hajde da se naoružamo ljubavlju i umetničkim zamahom. Hajde da zajedno kažemo ne veštačkim podelama na naše i njihove. Mi smo vaši i vi ste naši. Svi smo mi, mi. Nemam komentar. Eto, to je moj komentar na našu stvarnost. Jeste, ja stvarno isto mislim da treba konačno da se vratimo istini da umetnost ima veliku moć. Gospođo Gnjenović, hvala vam najlepše što ste bili gošće emisije Agape. Vama hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer.